Da li se nas usreta, opet ćemo Mirka Milićevića. Pa, prvo želim da čestam Partizanu, reprezentaciju Jugoslavije, pardon, pogrešno sam se izrazio, jer su nam održali školu košarke kako treba igrati. Mi nismo igrali ništa, oni su igrali normalno. Ja ne vidim da je Partizan danas igrao ništa posebno, međutim mi nismo mogli da pogodimo. Nismo uspeli da zaustavimo njihove ulaze, imali su puno asistencija, Tomašević i centri su se nadavali koševa. Nama ništa nije uspelo, polazilo za rukom. Kažem, čestitam Partizanu još jednom jer zaista su nam održali školu kako treba da se igra. Partizan je čini se prelomio odličnom odbranom, iako na početku i njega nije hteo šut, ali ta odbrana je otvorila kontre uz mnoštvo asistencija Brkića u prvom redu, u prvom poluvremenu 6 razlike, onda je prelomljeno za 5 minuta nastavka kada je došao na plus 23. Pa ja mislim da je više odlučila naša dezorganizacija u napadu nego Partizanova dobra obrana. Jel? Ipak, ja mislim da je Partizanova jača strana napad nego odbrana. Nismo igrali kako treba i ovo je, ja mislim da smo i dobro prošli kako smo mogli proći. Da je ovo zaista dobar rezultat. Revanš u Beogradu za 7 dana. Revanš u Beogradu, dolazimo da igramo utakmicu. Partizan ima prednost, 99% je u sledećem krugu, međutim moramo da igramo, trudit ćemo se da damo sve najbolje. Ja ne znam da li ću doći ili neću, jer zaista nisam za njih nedelje trenirao uopšte, pojavio se na ovom meču da pomognem ekipi. Da li ću ići na operaciju sutra, preko sutra, ne znam još, to zavisi, razgovarat ću s upravom. To je sve.